kao igrač letećih manjara, ću prepuštam uvodnu reč kapitenu Selanu Jakunđiću. Izvolite, Evane. Hvala. Kao prvo da se zahvalim što ste danas došli u ovolikom broju i želim da zahvalim pre svega navijačima koji su nam dali izuzetnu snagu za ovaj rezultat. Svim saigračima čestitam takođe i protivničkoj ekipi na fer i korektnoj borbi. Kao što sam naglasio, u početku je bila izuzetno teška utakmica, ali čim smo postigli prvi gol, sve je išlo kao po loju. Takođe naš Roman Komđiva Frančiću. Radio fenomenalan posao i molim jedan aplauz za njega. Još jednom čestitao bih svojim igračima i toliko. Imamo ja pitanje. Zašto vas ova pobjeda postavlja za vas sve nekako odgovara u vašoj ekipi? Možda biraš, možeš da biraš. Evo bit ću kapiten vaše ekipe. Kao i glav razuma. Da li će u ovoj utakmica postići da igrate revanš protiv ekipe koji ste izgubili 6 razlike? Pa sigurno ne razmišljamo, trenutno smo samo fokusirani na vinjak Super ligu, ali ako se ukaže prilika sigurno hoćemo u toj utakmici neke kockice se nisu poklopile i još tako kažem. Mi smo bili dovoljno fizički pripremljeni, ali nadam se pobjedu u sledećem nekom narednom. Ali trenutno smo samo fokusirani na vinjak Super ligu i tako dalje. Ajde, profesorka. Imam ja pitanje, kada ćete biti fokusirani na francuski jezik? Kako se Goldman osjeća kada se vratio ovo? Mnogo što osjeća. Molim vas, ja ne čekam da vam bez odgovor. Ovako je, ovako. Kao što fenomenalno. Utakmica je bila izuzetna. Toliko. I ja posle nisam imao nikakve brige na svom golu. Bio je 2-3 puta, ali to se dalo. I moram da zahvalim mojim stoperima, kapitenu Selanu Jakunđiću i Đorđe Vaštiću koji je zbog ometen da se igra cijel meč. U svakom slučaju, moj tim je uradio izuzetan posao, a i za to je sve glasio naš trener Miloš Kozomar. Molim se hvala. Da. I vidimo se. Ja imam pitanje. Da. Za najboljeg igrača Markovića. Vodi se nekako polemika oko zakonske o Duvanu vašoj. Šta će to raditi po tom pitanju? Što je to? Mislim da smo rekli u konferenciji pred ovaj meč, smanjili smo cigare i nikotinski prilog našem organizmu sa 2 pape na jednu, kad su lepo rekla naša desetka na doktor futbala Radiša Tojić. I kako je naš kapitan već rekao, nama to ne smeta i to nam pomaže da svi dišemo kao jedno. Što se tiče financija, ne mešamo to sa našim poslom, jer mi smo pre svega profesionalci, ne mešamo se to će rešiti uprava kluba, a ostalo na terenu mi ćemo se pobrinuti tako da osveta sledi. Ja bih da pohvalim moj igrače. I vi bih da bi radili. Pustili trenera da igraju za taj jedan gol, naravno. I naravno, da,
hteo bih još da zahvalim našem skautu koji radi u Francuskoj na pronalaženju velikih talenata i velikih fudbalera, kao što je